Zdravo još jednom kolege. Evo sad vidjeli ste da je tema baseline i sideline auto. Ja ću vam pokažem nekoliko primjera baseline i sideline auto koje sam ja igrao po principu. Mislim da svako od vas možda na internetu nađe 50 varijanti auta i mnogo je lako da se nađe materijal tog tipa. Ono što je važno je da znate da procenite kakvim kvalitetom igrača raspolažete i na kog hoćete da stavite akcenat kad birate koji ćete aut da igrate. Neki su za šutere, neki su za visoke igrače. Kad imate atlete, onda se traže brze neke varijante da se poentira blizu koša. Kažem ponovo, veliki je izbor, ali je stvar trenera da proceni ono što njegovi igrači realno mogu da urade da bi razvio igru kako hoće. Je li sve okej? Ajmo, odmah ćemo da počnemo prvo. Imam 3 baseline auta koji su svi varijanta screen za screenera. To je sad, kažem ponovo, zavisi od toga kakav tip igrača imate, pa ćete odaberete nešto što vam standardno odgovara. Jedna petorka po pozicijama, prvi na loptu, napravite petorku sami, ajde da vidim. Playmaker je na baseline dole. Playmaker je na baseline, da primi loptu, dvojka je gore, petica je ovde, 3 slaba strana tamo na 45 stepeni i 4 na liniju za faul. Na sredinu odakle se šutiraju slobodno bacanje. To je. Sad imamo više varijanti izlaza, ima iz ove kretnje. Ono što se standardno radi je da tražimo poziciju screen za screena. Prvo i osnovno da kažem, ovaj ovde treba da bude najpametniji igrač i ubedio najbolji dodavač. Kod mene je to u 90% slučajeva playmaker. On treba da čita situacije i kad vidi u principu po postavci igrača u odbrani možda da proceniš gde će ti se otvori varijanta da ubaciš pas i gde ćemo da skratimo loptu. Prva kretnja je da dvojka ide preko bloka, praviš korak finte u loptu, preko petice ovde presečeš i tu tražiš loptu. Petica se ne upinje mnogo jako u blokadu, prosto ga pustiš da te iskoristi, ne treba nam pomeranje. Sad kad si došao u poziciju tu, ako uspeju da brane neke odbrane ovde preuzimaju, ne preuzimaju, kada odbrane situaciju, znači kad je igrač koji tebe čuva ispod, onda počinjemo screen za screenera, da daješ blokadu za 4, pa da izlaziš, on se spušta dole. Ajmo probaj da ga odradiš brže malo. Stop. Ja sam te postavio niže. Rekao sam da ovaj mora bude pametan i da bude dobro postavljen. Znači, ako stajete direktno na ivicu, odavde čovjek koji je agresivan, možda ti odigra na pas i mnogo lakše možda ti pokvari tajming za ubacivanje lopte, znači možda te dovede u situaciju da propustiš pas kad ti je igrač otvoren. Znači, najmanje korak treba da budeš duboko postavljen i sad normalno ako očekuješ da će čovjek da ti se pojavi tu, treba praviš fintu u drugu stranu sekundu pre nego što ćeš da njega nađeš na pas. Ajmo. To je. Ajmo, završi ga. Sad kad igramo screen za screener, daješ blokadu za njega pa ideš preko petice i izlaziš. Ti kad je prošao prvi put preko tebe, pokažeš se za loptu i teraš tvog čoveka da te brani, da bi njima otvorio prostor da igraju. Kad oni odrade leđnu blokadu, gledaš mali igrač koji će njega da pazi, da li ide ispod bloka od ozgoda na vreme postaviš blokadu, pa da šuter može da izađe. Ajmo ponovno. Sad se otvori prema njemu. Stop. Ti sad njemu trebaš blokadu. Tu daješ blok za 4 i preko petice. Ako ideš gore, praktično ostavljaš. Imaš čovjeka ovde kog treba da iskoristiš ko blokera na drugo skakalište. To je. Nisi primio tu si. Znači daješ blokadu i direktno rame uz rame. Inače, ako ti toliko široko ideš, tu praktično nema bloka, rame uz rame, da izađeš pun sprint da primiš loptu. To je. Dobro, to je klasična varijanta screen za screen. Ajmo sad, vi ste svi crni, okreniti na crno. Vi svi treba budete žuti pa podelite čoveka da možemo korak po korak da analiziramo situaciju. Znači, ajmo još jednom. Korakom prođi.
spustiš ga niže, ako te čuva, ako nekorektno biješ ga u front door. Spustiš ga do nivoa bloka, pa preko njega tražiš i ako je tu otvoreno, to je prva varijanta, završimo. Sljedeća varijanta je da je ovde blokada, s jedne, s druge strane, ajmo, prođi, blokada, pa onda izlaziš preko petice tamo, pa da nađemo prednost neku. Ajde. Ajmo 5 blok. Dobro. Ajmo, sad prva blokada je, mislim, jasna i svi znate, otprilike možda se dešava da se ovaj mali uključuje dole, da preuzima, treba budete spremni ako je neko preuzimanje svaki put kad napadneš ili da je pas dole ili da primaš polu lob ako te mali igrač uzima, ti praviš korak široko da budeš osigurač ako petica ovde pomaže, da može lopta od tebe da izađe. Ova situacija dođe, sad kad imamo situaciju da se daje ova vertikalna blokada u leđa, mnogo je važan detalj da pamtiš ako igraš za sebe, ako ti dozvoljava, moraš da ga pripremiš svaki put da bi blok prošao. Ako ti prosto stojiš, on ne zna kako da ti pomogne. Znači, dajiš korak, ako te on sad brani prodor tu, ideš pun sprint u slavu stranu i ako ideš s srednje strane, igraš za sebe. Znači, trudiš se da primiš loptu ili da zaposliš njega da te jako čuva. Ako ideš sa kontra strane, odavde, ako je blokada tu, ideš sa kontra strane, čisto sumnjam da možda se desi da prođe pas i zato što imaš peticu od tebe, imaš čoveka ispred tebe i što je malim igračima mnogo lako da bampuju kad s prednje strane ide. Ako si sa zadnje strane, on te bampuje, praviš 5 metra prednosti malo. Ako dođe situacija da te s prednje strane bampuje, onda praktično ti za njega treba igraš, to treba redna blokada. Uđeš i uđeš do nivoa gde je odbrambeni igrač, da bi sad tvoj šuter mogao preko 2 bloka da izađe pun sprint. Aj probaj sad, znači, s prednje strane i da praviš praktičnu blokadu za njega. Opa, ajmo, nemoj da spavate, aj malo jače odbrana. Vi se mimo i lazite, treba popnim blokadu na drugo skakalište, ovo ti je pozicija. Spustiš ga do nivoa blokade, još malo, aj sad igrate igrice, tu si, znači da probaš da napraviš prednost. Ko kad igrate video igrice, gledaš ga, on se kreće, treba ga navedeš da ga uvedeš u blok, da prođe. Kad daš leđnu blokadu, korak nazad i čitaš situaciju, posle ponovo ga uhvatiš. Ajmo, sad je leđna, vrati se, stop. Dobro, ta je prva kad igraš za sebe. Ajmo, s prednje strane prolazi pa pravi dvostruku za ovog malog. Digni se go, stop. Drugo skakalište, ajde, 5 puta sve pomeramo. Ajmo, to je. Sad uđi ispred njega, ta je, zastani, stop. Ajde, ja ću korakom. Moraš skontaš. Siđi dole, počne da daješ leđnu blokadu, ti sad mene čuvaš. Znači, na leđnu blokadu, ako ti nije dao da prođeš sa zadnje strane, ideš s prednje i pozicija ti je ta. Znači, treba da zastaneš. Ako prođeš mnogo brzo dole, ti nećeš da dobiješ šansu zato što je mnogo velika gužva, a nećeš ni njemu da napraviš. Ti treba napraviš poziciju da si tu i sad kad zastaneš, da ovaj čovjek ne može da ide ispod bloka da ga pazi, a kad ga juri u leđa da kasni 1 sekundu i da to bude pozicija gdje ćemo mi da iskoristimo da šutimo. Znači, ako ideš s prednje strane, tačno do pola metra ispod njega zastaješ i praktično pravite duplu blokadu za ovo. Ajde. Pripremi ga. Korak, finta, s prednje strane, pun sprint, ajde. Šuteri ne fale, šuteri imamo. Sad, sljedeći detalji su mnogo važni, da rešavamo blokadu po blokadu. Bez obzira da li si prošao s prednje ili sa zadnje strane, kad se spustiš i izađe, sljedeće što možda reći da se boriš za poziciju da primiš i da si slaba strana, 60% šuteva s te strane ide ovde da se izboriš za poziciju za ofanzivan skok. I sljedeće što moramo da uradimo je da ako petica s ove strane pomaže kad ide redna blokada, pa petica daje pomoć da otvorimo prostor i za našeg visokog igrača da možda da primi eventualno neki polulob i da završi ili da iskoristi priliku za ofanzivan skok, pošto ovo igramo za brzi šut. A još jedan put. Brže mora da se završi. Dobro. Nisam pomenuo da sad vidim da se ovaj tamo ubišao dosade. Na signal da počinjete kretnju kad da signal na loptu. Na signal kad da loptu, tvoj je posao da
vežeš za sebe. Znači, ako ti stojiš i on stoji u jednom momentu će da pomaže, a ti odavde ne možeš da ga kazniš jer ne možeš da primiš low pass. Znači, ono što treba radiš, da ga testiraš da li te kontroliše ili ne. Ako se bavi tobom i šeta se, praktično si završio posao jer oni mogu svoj posao rade. Ako on spava, imaš varijantu da trčiš pun sprint u leđa da ga pobediš ili eventualno pun sprint da otvoriš dodavanje jer praktično si osigurač tu kada ima neki problem da treba da se primi pas. Ajmo još jedan put. Uvedi ga niže, blokada, ide, sad je leđna. Dobro, sad, ako imate dobrog šutera i treba vam brži napad, možete da ga igrate kod varijantu za stager, za šutera tamo. Ako imate varijantu da imate četvorku koja je dobar atleta, dobro se bori za poziciju, onda se trudite da iz prve blokade pravite prednost. Logičan nastavak je kad prođe sve, ajmo odigraj skrin za skrinera pa je pas tamo. Ajmo, blokada opet, nema pasa, opet s polja lopta ide, izađe pas, tu staješ. Ako nismo dobili poziciju, dovde napravimo prednost, playmaker izlazi gore, prima loptu i sve odatle imate ili nastavak gde je neka izolacija ako imate dominantnog spoljnog igrača ili opet igramo pick and roll sa peticom ako hoće petica da napadne. Jasno? Ajmo, to je prva osnovna varijanta iz sage. Druga varijanta je da igramo skrin za skrinera na slaboj strani. Dvojka je ovde, pozicija 2, tu si. Malo iznad njega stoji. Tu si 5 niže na prvo skakalište, ti odatle 4 na liniji za faul, trojka je tamo gore. Kad daje čovjek signal za loptu, za početak, ti izlaziš visoko gore i tražiš loptu na 45 na suprotnoj strani. Dvojka daje 5, menjaš poziciju, praktično prelaziš. Kako god da te čuva, treba da se stvoriš u jednoj sekundi na slabu stranu. Ako te čuva ovako na liniju dodavanja, ideš pun sprint na slabu stranu i tražiš. To je pozicija ti je da tražiš loptu, ako ti eventualno spava, igraš da je primiš, ako ne, sledeće daješ blokadu. Ti si korak na slabu stranu, ideš jako napred, dvojka, blokadu za njega. Ajmo, ti prazniš stranu. Ako imamo poziciju da ubacimo pas na 4 unutra da završi, ne, prema košu. Odavde, jako prema košu da primiš tu i ako možda dajemo lake poene, ne tražimo dugačke dvojke da šutiramo. Ako možda primiš tu, ako nema lopte tu, ti si iz blokade kad njega jure, imaš ovde peticu, koristiš pun sprint tamo i to je skrin za skrinera na slaboj strani. Aj probaj da ga odrediš. Znači, tvoj posao je da se u rolling, ne da se guraš njim pola sata jer ćeš sigurno da zakasniti kad te čuva, igri na meni odbranu. Znači, kad on odabere kako će da te čuva, imaš pun sprint, znači to je prva pozicija, nema lopte, si da daš blokadu i onda čitamo kako on brani. Opa. Ajmo, sad dovadač mora bude spreman, znači odavde gledaš, prva varijanta je da li ti se četvorka otvara, to je najlakše što možda ubacimo kad četvorka ide. Ako nemaš pas na peticu tu, kad je leđna blokada, ili imaš poziciju da ti šuter izlazi s 2 metra prednosti, ili ako vidiš da petica položuje tako da hoće da pomogne na ovu stranu na blokadu, mora nađeš polu lob za visoko igrača unutra. Super, gde god da ubaciš pas, nikad ne ostaješ tu. Znači moraš prve sledeće sekunde da se penješ gore, jer ti treba da učestvuješ tamo da defanzivnu tranziciju možda da igramo normalno. Ajmo, daj signal. Gledaj ga gde je. Pojavi. Op. Četvorka, iz prvog pasa, iz prve blokade tražiš prednost za sebe. Znači daje ti blokadu, tražiš. Ako te on kontroliše i stava ispred tebe, onda širiš, jer sad 5 treba da ima ponovo poziciju unutra iz leđne blokade da se otvara prema košu na slabu stranu. Ajmo. Pojavi se. Dobra je varijanta. Ajmo žuti, promenite se, jeste uspeli da zapamtite prvi napad? Ajde da vidimo, žuti sad isti, prvi napad skrin za skrinera na jakoj strani, ajmo. Daj blokadu, kreći. Blokada, traži vertikalno, tu je pun sprint, traži je
Ajmo nastavi gore, ajde. Treba malo da ste agresivni. Ne može ni jedna prednost da se napravi ako ne pripremate igrače kad se prave blokade za vas i ako niste spremni da date muški blok. Znači treba vidiš metu, vidiš jasno odbranjenog igrača kog treba da zaustaviš, čvrst blok, dole balans da imate normalan. Ajde brže malo. Ajde. Ne može da bude problem ubacivanja lopte. Pazi, ako se pomeriš metar nazad, ovo ti je pozicija za ubacivanje, ovo je. Ne možeš da gledaš pola sata u njega da gurneš loptu tu. Znači, počinje napad, hoćeš da igraš za njega, prvo je finta tu, treba da ga lažeš, pa da mu otvoriš pas, ne da ga ubiješ. Proverava ako nema lopta, ako nemaš loptu za njega, čekaš koja je sledeća varijanta. Ovo je najbolja pozicija, ako imate loptu od ozdo, možda bude problem kad treba da baciš neki polu loptu da ide u njega. Ovo je pozicija perfektna, odakle možda nađeš sve moguće dodavanja i mora brže da reaguješ. Ali mora ga lažeš malo, da nije upadljivo, da on ne može da ti čita iz očiju gde hoćeš da baciš loptu. Ajmo. Stop. Ajmo sad ponovo. Jesi išao s prednje strane. Kad je s prednje strane, igraš više za sebe. Znači, ponovo pravilo je ako ideš na slabu stranu, igraš za sebe, ako ideš s prednje strane, praktično praviš blokadu, da on može da ti iskoristi kod dupli blok. Ajde još jedan put. S prednje strane opet prođi pa zastani malo. To je prednje, zastani, eto i to je sad jak blok. To je. Ajmo sad postavite drugu varijantu gde je na slaboj strani skrin za skrinera. 5 pa 2, 4 je tu i trojka visoko gore izlazi. Ajmo ponovo. Ugao mora bude bolji samo odavde. Ako dajete blokadu pod ovim uglom, to je jedan korak nazad i mnogo lako prolazi čovjek. Petica ide tamo, ti se od ozdo spuštaš i praviš mu blokadu tako da on sad oko tebe možda zalomi, da napadne agresivnije koš, da dobijemo nešto bližu poziciju za šut. Daj. Opa. Ajde, kontroliš jav. Ti kad si dao blokadu, gledaš ovog čovjeka, sad daješ leđnu blokadu i ako ti se pet otvara tamo, pokažeš se ovde, sledeću uvijek imaš blokadu, praviš malu prednost za njega, pa kad tvoj čovjek reaguje, tražiš prednost za sebe. Ajde još jedan. Ovo je blok od petice. Prvo mora bude pravovremen, drugo mora bude malo viši. Ako je blok ovoliko nisko, nema šanse da se napravi neka prednost. Znači, blokada mora bude, tražiš loptu za sebe, nema je, blokada je malo više. Pa on sad da ne može iz blokade kad pravi za četvorku, ne može mali igrač da mu juri liniju dodavanja. Ajde brojimo do 3, igrate make it, take it, ko će prvi ona igre, prvi napad. Prvi napad, ako dajete, ostajete u napadu, ajmo. Može, signal. Opa, 0, menje. Imamo li nekog na skoku? Ajde mora... Igrači su prirodno motivisani da igraju napad. Kad im date da se broji, da se takmiče, onda će da se potrude malo više da odigraju i da naprave prednost za sebe. Ajmo. Nisi stao, jesi išao s prednje strane. S prednje strane kad ideš, ne ideš za sebe. Ideš, uđeš ispod odbrambenog igrača i praviš njemu prednost da izađe lakše. Ti si sad mnogo brzo prošao i praktično se njegov čuvar bori samo sa jednim igračem. Ajmo. Eto ga, vezan. Stop. Ajmo sad korakom. Vidiš i svog čoveka. Ne možeš daješ blokadu i da ne vidiš. Došao si u blokadu i on sad vidi da tvoj čovjek beži i počne da pomaže, a ti i dalje juriš blokera. Nema potrebe da juriš, on je već napravio prednost tamo. Kad ide čovjek siguran prijem, tvoj se malo otvara u pomoć, ti imaš put unutra da lakše ubaciš. Mora čitati te blokade.
Može. Ajde. Mora finta bolja da bude, imaš dobru poziciju. Nađi ga. Pričaj, 8 za napad imate. Ili ga zoveš u pick and roll, ili tražiš širinu pa igraš 1 na 1 i možda ostane ovako nerešeno. Ajmo. Brzo, 5. Jesi dao blokadu za njega, četvorka? Dao si blokadu, on uđe gore i ti sad staneš. On ide pun sprint i tražiš poziciju za sebe, pa ako odvučeš svog čoveka na drugu blokadu kad pomaže 5, petica možda primi. Ti ostaneš i praktično igraš odbranu, igraš napad i ne boriš se za skok. Ajmo. Dobro, ajde se ovo sad mnogo vremena možda odnese. Imamo iz istog ovog rasporeda, imamo bržu varijantu napada, ako imamo atletsku peticu, da prvo, posle ove prve kretnje, ajmo kreni korak, pa si dole, sad ti posle njega, ti sad iz ovoga, čim on kreće unutra, ti ideš na 45 široko, a petica treba sad korakom da navlačiš, dođi ovamo korakom ideš, Znači 5 sad kad prvo daješ blokadu za njega i probamo da ubacimo loptu lagano na zicer. Onda lažeš svog čoveka da primaš lob pas i kad krene za tebe ti sad treba se vratiš na njega da praviš blokadu, pa je to sad ili visok pas za centra ili se dvojka vraća nazad. Znači 4 samo do 45 izlazi gore da primi na šutu ako spava tvoj čovjek u odbrani, primaš i šutiraš. Ovo je varijanta za 3-4 sekunde maksimalno da se napravi prednost. Ajmo iz istog rasporeda, kreći. 5, laži ga, ajmo. Eto je. Otvaraj se posle toga, nemoj ga držiš pola sata u blok. Ti ga držiš dok ne napraviš prednost za njega. Prvi njegov korak kad je ispred svog čoveka, već tražiš šansu ako sad tvoj čovjek počne da pomaže, da ti možeš s polja da primiš i da završiš. Ajmo još jedan put. Četvorka, beži široko. Ti treba njima otvoriš prostor da mogu normalno da rade. Znači sad čovjek kreće, on kreće unutra, ideš ovde na 45 i tražiš ako ti primiš loptu, ako od tebe brani, praktično ne može da pomaže. Ako se spustiš prenisko, taj naš šuter koji je dao leđnu blokadu ne može da primi loptu dole. Mora pravite posao za sebe, ali mnogo više treba pravite prednost za ovog. Aj još jedan put probaj da odradiš. Visoki traži loptu, laži ga da primaš pas. Ajmo, brže. Evo ga sad šuter. Dobar, nema. I ove varijante nema varijante. Sad si imao tamo otvoren pas na kraju. Tu treba pričati, ako ti spava čovjek, mnogo ćeš lakše da kazniš kad ga napadneš pun sprint u leđa, ali u principu ako već imaš pun reket, nije loše da se pojaviš i tamo da možda se ubaci. Za to treba imati dobru komunikaciju između sebe. Ovo su 2 screen za screenera, ima sad još jedna napad sa svim timovima koje sam trenirao, apsolutno, i koji daje dobre rezultate kad se tehnički dobro izvodi. To mi je brz napad do 4-5 sekundi kad imamo. Četvorka je na liniji za faul, petica je visoko na njegovom mjestu. Ti si 5, jel? Tu si, 3 ide gore na vrh reketa i šuter na 45 na slavoj strani. Sad, znači, kad krećemo, 3 odavde. Napadaš slabu stranu, pun sprint, ako primiš na zicer, završavaš, ako ne, posao ti je da izlaziš u kornu tamo. Ti ideš preko 2 bloka, pun sprint, kako si dao drugu blokadu, otvaraš se i pokažeš se da primiš za šut. Ti odavde sad ideš korak 2 u njega. Čim vidiš da je prošao prethodnu blokadu, ideš ka njemu, daješ tu šut, pa si unutra. Imamo otvorenu poziciju 4, četvorka gore, dvojka tamo, 5 unutra i 3 na stravu. Ajmo, prođi ga brže, samo na signal krećete isto vreme.
čekaš da prođu i jedan i drugi, praktično ih pusti da koriste tvoju kretnju, da koriste tvoje telo, ne moraš da se upinješ ništa, da daješ blokadu. Ajmo, signal daj. Ajmo. Opa. To je mnogo lako. Ovde, kod ove kretnje je mnogo važan tajming da se blokada od četvorke koristi istovremeno. Ako ja sad odavde čekam, ajmo kreni. Ako se čekam da on sad prođe dole, pa sad ja krenem, moj čovjek možda bira da li će me brani ispod ili u leđa, koliko hoće da bude agresivan i realno ako ide ispod, teško ću tamo da izađem s velikom prednošću na šut. Znači, tajming je pravi, ako je on 2 metra od bloka, ti si 2 metra od bloka na njegovu prvu kretnju. Kad on ide dole, ideš pun sprint i sad odavde, dok oni kreću tamo, tvoj čovjek nema varijantu da može da prođe ispod, onda mora da te juri u leđa i kad znamo da imamo prednost za tebe, znači tvoja pozicija je da trčiš pun sprint dovde. Ako petica pomaže, onda igramo za 5. Jasno? Aj probaj malo bolji, samo da je tajming. Znači, na signal u pun sprint krećete. Aj. Dobre, sad nisi vidio čoveka. Sad je sledeća stvar. Drugu blokadu, i tu je najveći broj lakih poena se postiže na ovu drugu blokadu. Kad petica daje blokadu, kreni korakom preko njega. Ajde, idi tamo, izlazi. Korakom idemo. Ti sad mene čuvaš, postavi se. Znači, kad kreće, ajmo, na prvi korak vidi u leđa ga, stop. Treba kreneš istovremeno da on ne može da prolazi ispod bloka. Koristi njegovu kretnju prema košu, ajmo kreći. I ti sad ideš pun sprint preko, to je. Sad, ovaj čovjek ovde, ako stoji ko što stoji pravo ispred mene, ima tendenciju da pomogne, jer kad se brane i kad je znaju da je u 2 sekunde šut, on mora malo da pomogne. Ako stojite, vi mu olakšavate poziciju da možda pravi malo pomoć, malo nazad, ali ako se krećeš prema igraču, ne da se krećeš da ubiješ odbranjenog igrača, nego se krećeš samo da se izboriš za bolju poziciju, zastaneš malo, dok on pokazuje pomoć, uvek postoji koridor gde možda se ubaci lopta i da se da lagan koš. Aj probaj još jedan put, malo brže da ga uradiš i malo pre ponovo bio tvoj igrač slobodan tu na 5. Ajmo, mora brže. Ponovo. Nemoj da spavaš, da čekaš da on prođe 3 metra ispod bloka, čovjek će ispod da te brani. Znači, u momentu kad on krećeš ti, koristiš njegovu kretnju da napraviš prednost za sebe. Ajmo. Eto ga, ta treba da je šut. O, brate. Mora šutne što mora. Ako izađeš 2 metra prednosti, to mora se šutne. Ajmo još jedan. U isto vreme. 4 širi. Ništa, to ne može. Stop. 5 sekundi, znači pojedinačno sad, kad su igrači sa karakteristikama izgrađenim, izraženijim, lakše, znači četvorka mora bude spreman da posle njihovog ukrštanja, i ako nećeš da primiš loptu, mora budeš spreman i da ga lažiš da tvoj čovjek kreće i da otvorite prostor tamo za 5 da lakše lopta uđe. I ako primiš loptu, pošto on i tamo bira kad ti čovjek spava dole ili reši da pomaže, kad primiš, to je znači sekunda ili šut ili jak prodor iz jednog driblinga da ga biješ na close out, pošto vreme ne dozvoljava da se dogodi. Ajde, promenite uloge žuti i crni, pa probajte tu da pravite. 3 sekunde je napad, znači mora se u momentu reši. Ajmo. Brže. Preseci. Sam misliš da će on iz punog sprinta brže da ga da ili ti na zic? Kako ti se čini? Znači, nije ideja da ga sad ti nabiješ i da napraviš faul napadu. Ideja je da kreneš prema njemu i prvog momenta kad prepoznaš da te on ne kontroliše, da presečeš unutra, jer ovo je najlakše gde možeš, ti treba da zakucavaš. Čim vidiš da malo daje pomoć, prema njemu se krećeš pun sprint da presečeš unutra. Šut treba da bude, ajde. Sporo se krećete. Mora. Ajmo, još jedan. Ponovo ću da kažem, najbitnije je ovaj ko je s loptom, ti mora se pomeriš samo još malo sa strane, tu ne možeš da ubaciš pas. Realno, tu sudija daje loptu.
Najbitnije je ovaj koji ubacuje loptu, jer on treba da čita kako se igrači postavljaju i gde će se otvori situacija da se završi. Kreni korak nazad, pa tu daješ blokadu, korak još nazad. Kad krene on preko četvorke, onda krećeš prema njemu da daš blok. Ajmo, signal. Dobro, ajmo. Ima ono što se često dešava sad kad vam rade skauting protivnici, pa neće da čuvaju dodavača, nego hoće da brane šutera na ovu duplu blokadu, onda mora bude spreman šuter, ajmo kreni korakom, daj signal, pa korakom da krenemo, ajmo. To je, taj brani, pa taj kreće. Ako se odluče da ovim preuzimanjem brane čovjeka, znači ti mora prepoznaš sad, ti ako je preuzimanje, ako imate dogovor da preuzimanje, ti ideš da juriš svog čovjeka dole. Znači na ovu blokadu, paser izlazi na njega, kad vidiš da te čovjek čeka, mora bude spreman da lomiš unutra, jer ako ostaneš i čovjek ti igra na liniju dodavanja, nema prednost. Taj korak mogu napravite samo mehanički, znači kad komunicira, ti posle druge blokade juriš dole da preuzmeš. Može, pun sprint, eto, taj, njega gledaš sad, ajde. Ako je switch, njega čovjek ne čuva korektno, samo mu daš još sekundu da preseče unutra. Oni u tim varijantama, ako preuzimaju sa spoljnim igračem i jure šutera, petice praktično ne pomažu i kad vidiš da tvoj čovjek ne pomaže, ti ostaješ široko da igraš. Aj još jedan. Prelomi skroz. Moja se stidiš, on je stao ovde do tebe, ako nastaviš ti ideš pun sprint, on se kreće unazad, ovde ćeš da primiš loptu, da ga daš. Ne znači da treba da je šutneš tamo iz mrtvog ula. Ajmo. Taj, ajde, završi. Znači, to je, prilike, kažem, sad treba da su raspoređeni igrači prema prioritetima, da mogu odrade ono što vama treba, ali je najlakše, kažem, u 3 sekunde, kad je odbrana uglavnom fokusirana, morate stavljati najboljeg šutera da koristi ove stagger kretnje, da bi prisilili visoke igrače na pomoć i visoki igrači mora budu spremni da čitaju kad pomoć nije dovoljno dobra, imate što da napravite kat i da ubacite. Proveri da li ima neko pitanje vezano za ove baseline-ove ili sa strane da pređe. Nema nikog ništa. Dobro. Ajmo, ima još iz istog rasporeda gde je skrin za skrinera, igramo neke leđne blokade za četvorke. Stani kako smo igrali prvi skrin za skrinera, dvojka, četvorka, 3 na stranu. Ti se pomeri, tu si na loptu. Znači sad u situacijama kad imamo četvorku koji nije mnogo dobar šuter, pa nas nekorektno brane, onda je mnogo teško da se iz ove leđne blokade pravi prednost za njega ispod koša i to možda upropasti celu kretnju. U toj situaciji, ajmo, silazi dole, napravi blokadu. U toj situaciji kad dvojka ide, po sličnom principu kako je prethodni napad bio, kad dvojka ide preko njega, dole, ti ideš da primiš loptu preko petice, ostanite na svoje mesto. Ti ideš preko da primiš loptu, pa onda otvaramo peticu, pas nazad, a ti daješ leđnu blokadu. Ajmo korak. Znači, u momentu kad sam ja sad ovde preko njega, ti si korak prema dole, napadneš ga, ako te nekorektno čuva, tražiš pas na zicer. Ako te čuva korektno, izlaziš preko u leđa, pa primaš pas. Ajde, prođi. Dvojka kreći, prođi tamo preko. O, mnogo je to sporo. Mnogo ti treba ovde da prepoznaš da li imaš prednost, nema. Kad on kreće, kreni korakom, ajde. On kreće, ti ga napadneš ako nema prednost dok on lomi tamo, izlaziš, ti se sad ne otvaraš petica dok ne prođe pas. A ako izađe pas, čekaj korakom, ajmo. Izađi pas 4 ovamo, izašao je pas tu, ti si playmaker dole, ne izlaziš. To je odavde, korak napolje, pas na 5, sad daješ leđnu blokadu tu, pa probamo da ubacimo iz leđne blokade ili imaš handoff na igrača. Jasno? Ajde.
Aj bez odbrane ga prođite, sad žuti stanite u kornu da ga napravimo samo brže. Daj signal, stop, ne možeš da krećeš bez signala. Na signal on pravi korak u slabu stranu, ti preko čoveka, ajde. Izađi, taj je pas, otvori leđna, hand off, dobro. Sad odavde jaka strana je dobra, na slaboj strani, do ovde si došao, nemaš šuta, za tebe ti širiš dole u kornu, ajmo, spusti se u kornu. Kad izađe pas na hand-off gore, ovo ti je pozicija, kad izađe pas na hand-off kod playmakera, daješ blokadu za njega, pa imamo trostruku blokadu, tamo je još stager, dva igrača, da, ili samo fintiraš ako čuješ da tvoj čovjek preuzima pa izlaziš gore, a on koristi stager. Ajmo još jedan put ga brže izvrti. Ajmo, kreći. Blok, iskači. Ajmo još jedan put odigraj sad za šutera tamo. Širi dole, taj. Ajmo, sad ideš, pun sprint, hand off. Ajmo ponovno. Ovde je blokada, mali za malog ide u momentu kad playmaker uzima loptu na hand off. Znači, dotle šetaš čovjeka levo, desno, lažeš ga da ćeš da primiš loptu i čekaš kad je mali sa loptom spreman, onda je ovaj u pun sprint, ti si gore, a visoki igrači morate brže napraviti blokadu. Ajmo. Ti ako izlaziš oko blokova sa 4 metra širine, kakva je verovatnoća da ćeš njegov blok da iskoristiš, kaži mi. Vidiš i gde je bloker. Vidiš blokera, treba prođeš rame uz rame da čovjek mora da te juri u leđa, a ne da bira da li će da te brani na i trčiš u kornu, trči malo bliže na loptu, ajmo. Može, 4. Playmakeru u egzibiciji. To nije pozicija, daj mi. Ovde smo došli sada imamo neki tajming do šutera. Iz hand-offa, kad primiš loptu, najbolje što možda uradiš je da napraviš fintu i da nateraš čovjeka da ti odskoči. Kad se odbrambeni igrač pomeri, pivot nazad i gledaš kako brane. Na prvu blokadu od četvorke pojaviš se, daješ blok pa se pojaviš. Drugi blok petica daje pa se otvori, pa ako nemaš nikog od njih i nemaš šutera, onda možeš ti nešto igraš za sebe. Ako ti je čovjek agresivan, onda praviš jedan dribling da ga pobediš i prvi koji pokaže pomoć ide lopta na njega. Ajde još jedan put brže malo, ej. Ajmo, signal. Iskoči, tu je hand off, čitaj sad. Čitaj, pojavi se. Za ovo je dobro. Sad imamo neki tajming i sad treba da se čisti situacija. Na slaboj strani dođe. Kad izađe lopta, izađe gore, hand off pravi. Na slaboj strani igrači, ja to radim u 2 na 2. Na slaboj strani igrači treba, ajmo dvojica žutih, pazite, igre odbranu, igre ti odbranu njima. Znači, treba slušaš svog igrača, ako ne komuniciraju i nema preuzimanja, daješ blokadu, ne gore od ozdu, taj. Tu je blokada za njega i izlaziš. Ako čuješ da tvoj čovjek hoće da preuzima, onda nemaš potrebu da ideš gore u njega, nego se automatski pojavljuješ gore. Sad on kad preuzima njega, ti imaš poziciju da primaš loptu, sami ostavljamo jednog igrača tamo bez lopte. Ove redne blokade, visoki mora budu obučeni da kad praviš blokadu, ako se ovako pojaviš, nema ništa od lopte jer je to i dalje dugačak pas. Blokadu, dok se tvoj čovjek otvara da pokaže blokadu, ajde, kreni korakom sad polako oko njega. Daj blok, ti ga paziš. Gde ga paziš? S gornje strane treba da si. Gore je lopta. Ajmo, može. Daj blokadu sad. To je blokada, ti moraš da se otvoriš malo da ne primi čovjek loptu. Znači praviš korak u loptu i pokažeš se svaki put i to je pozicija iz koje ako smo ubacili loptu na metar od koša mora se poentira. Naročito ako kažem ovo igramo sad za četvorke koje su malo atletični, nisu toliko dobri šuteri, ali iz leđnih blokada mogu da se izbore za poziciju iz ovih rednih blokada koje radimo ko stager, da mogu da nađu poziciju da prime loptu bliže košu i da onda poentiraju.
A još jedan put pa će žuti da proba. Pojavi se, taj traži. Dobro. Sad, verovatno u nekim nižim uzrastima ove kretnje ne mogu toliko da se koriste. Kod seniorskih timova je dobro kad iz istog rasporeda imate više varijanti da na više različitih načina možda napadnete, jer onda teže odbrani da skautira i ne može napamet da brani neke situacije i ne može da nekim preuzimanjima možda smanji eventualne prednosti koje hoćete da pravite iz blokade. Žuti isto ovo napravite pa ćemo onda da probamo u 5 na 5 da ga igramo. Ajmo, 5 gore, leđna blokada, nema je, hand off, ide sad, izlazi, pun sprint. Spusti se ti malo niže, ajmo ponovno, korak za korak. Učite se kad koristite, ako je ovo bloker, ajmo kreći. Napadneš ga dole. Sad, ako ideš, ne možda ideš 4 metra od njega, čoveče, to je za odbranu mnogo lagano. Znači, napadneš ga do nivoa gde ti je bloker, pa onda ideš tu uz njega, rame uz rame, da ne ostaviš prostor za agresivnog igrača da možda ti igra na pas, nego da treba da te juri u leđa i onda osiguravamo normalan prijem. Kad je došla lopta tu, imaš pas. Čim si završio hand off, ne možeš sad hand off da daš, dođi. Hand off si dao i sad čekaš kao ovdje će blokadu, koju blokadu. Tu si dao, sljedeća blokada treba da je tu, pa gledaš čoveka, ako ga brani ispod, da si malo više, da si malo niže dok je još daleko, da pročitaš kretnju i kad se vrši ta blokada, onda tražiš poziciju za sebe. Ajmo. Daj signal. Daj. Otvori se gore. Ajmo, blokada. Pojavi se posle bloka. Blok. Otvori se posle bloka, traži loptu. Ako tvoj čovjek hoće da pomaže ili ako kasnije taj koji juri šutera pa reka preuzimanja prave, ti treba dođeš u poziciju da možda preuzmeš. Ajde šuteri. Dobro. Ajde, možete da 5 na 5 da probate nekoliko puta da vidimo koliko dobro funkcioniše. Evo, ispao. Ajmo, znate šta igraju odbrana i malo jače. Otežajte malo pas da ih naterate da se čistije demarkiraju. Hand off je, nije pas. Hand off, čekaš ga na hand off i onda daješ blokadu brže dole. Kad mu bacaš od ozgo pas i on je u punom sprintu, dok je spusti 3 puta će napravi korake. Znači mora budeš spreman na siguran pas. A još jedan. Ajmo, pomeraj, blokada i stager. Kraj. Dobro. A ne možeš pola sata da gledaš, jesi dao hand off, dao si. Sljedeći zadatak ti je tu je hand off, sljedeći zadatak je da daš blokadu, znači mora brže odskočiš da napraviš. Sad da razgledamo šta će on posle hand offa da radi, da se šetamo pravi noga. A još jedan. Blokadu daj, ne gledaj loptu. Dobro. Ponovo. Šefe, ne možeš da igraš košarku, a nisi skoncentrisan 6 puta, radimo jedno 5 na 0. Daješ hand off i poslije toga je stager, znači hand off, 3 metra treba da odskočiš i da daš blokadu za stager. Ajde. Ajmo, taj, eto je, sad se pojavi. Ajde. Dobro. Ajmo žuti, vas da vidimo kako s odbranom isto to radite. Postavi blokadu, postavi, pojavite se.
Evo ga. Dobro. Ajmo, sad je tajming bio malo bolje, ali ova dvojica koji daju redne blokade, kad je stager, daješ blokadu, gledaš odbranog igrača. Čim je prošao on, znači iskoristio tvoju blokadu, onda tražiš poziciju za sebe, pojavite se prema lopti malo da pojavite. Čekaj malo. Prethodnu situaciju si imao problem da primiš loptu zato što ti ona igra agresivno. Kad lopta izađe na 4, ajmo korak, ajmo prođi četvorka, primi pas. Primi pas četvorka, ne možeš da se šetate ovako, treba obezbediš transfer, znači kad vidiš da ti je siguran pas, spreman je dodavač, onda napraviš 2 koraka i to je sigurno dodavanje. A vi izlazite nonšalantno kao sad će mi da i onda ga ostavljate 3 minuta. Nijedna kretnja ne može da funkcioniše ako se osnovni elementi ne rade kako treba, znači kontakt, demarkiranje, aj kontakt sa dodavačem, kad vidiš da ti je spreman dodavač, onda se demarkiraš. Ajmo. Ajde, življe. Kontakt, iskoči, pripremi hand-off. Ajmo, sad je blokada. Eto ga. Ajmo, šefe, 6 dribling. Ako te juri toliko, imaš autoput, zalomiš krv, napraviš i daš zicer. Ako nisi izašao s prednošću za šut, sledeće je da daš na low post, a ne da sad napadneš u low post i da imaš problem i za sebe i za njega. Ajmo. Ajmo, hand off, postavi blokadu, čitaj, eto je, bravo. Bravo, sad se je dobro ubacila četvorka, znači ako imamo atletsku četvorku, ko što sam rekao na početku, kad je igrač koji nema toliko dobar šut i ne može da se iz prve neke blokade pravi prednost, onda možda ga iskoristite tako što ćete za njega da pravite leđne blokade ili da iz ovih stagera dođemo u poziciju za prednost. Ima li neko pitanje za baseline ili na sideline da krenemo s ovim? Ima li pitanja neka vezana za ove baseline, ali to je... Ništa, kuhinski razgovor. Ajmo, ništa, aj sad sa strane da postavimo crni opet. Uzmite, sad je trojka na loptu. Imamo nekoliko varijanti iz ovog napada. 5 je slaba strana. Tamo 4, koji si ti petica, jel? Na slabu stranu, na lakat stani tamo. Četvorka počinje odavde, 2 je gore, 1 je u korni, ajmo. Četvorka, ko je četvorka? 4, dođe ovde, tamo je loptu, trojka ima loptu. 3 ima loptu, ajde. Ko je trojka? Ja sam 2. Ajde, upoznajte se ko je koji, ajde da se organizujemo. Imamo 4, osnovna varijanta kad igramo ovaj napad je blok za četvorku, ajmo daš blokadu ti za 4, izađi gore pasivno, skroz visoko izađi da samo hand off s njim, ne igramo ga da mora da se razigra. Tu je hand off, nosi, petica u sredinu, čekaš da oni tamo završe, ajmo sad kreni. Sad imamo pozicije odavde iz hand offa, kad trojka ide, treba da napravimo dobar hand off u poziciji gde može iz hand offa, on ako brane ispod bloka da digne i da lagano šutira. Ako su agresivniji, da ima pola slobodnog da može backdoor pas da primi, ili ako dođemo u poziciju da igramo lagano hand off, da on ima dobar ugao da počne sa peticom da igra Spanish pick and roll. Ti sad treba da se uključiš posle toga. Znači prva opcija je ovde da prođe backdoor. Ajmo odigre ga pas na 4, hand off sa trojkom. Ajmo, kreći. Blokada za 4, daj. Hand off. Ajmo. Ako je ovde jak čovjek, backdoor i imamo pola terena da se završi gore lagano. Ajmo sad, ako se brani ispod, isto to je, ajde. Ne, stojiš tu gde si dao blokadu, stojiš tu i čekaš sad situaciju, sad ću ti kažem kakav je tajming dalje. Ajmo, zaustavi ga, široko izađi, hand off, ti širiš tamo,
tu je, ako sad ovde mekano brane ili hoće da brane preuzimanjem, kad ja pazim trojku, ako se ne brani korektno preuzimanje, ako ga čeka čovjek da ga brani, praktično si korak nazad i to je otvoreni šut. Sad sledeća varijanta je ono do čega najlakše dolazimo, ako prepoznaješ da čovjek hoće da preuzima. Tu treba trojke da zadržavaju, naročito kad si dešnjak. Da ako oni hoće da preuzimaju, ti čekaš niže dole. Kad vidiš, ovde počneš sporije da ideš, pa ako ti se čovjek sprema za preuzimanje, na promenu ritma, možda dođeš u poziciju da završavaš sam. Znači, to je da kaznimo preuzimanje. Ako ne igraju preuzimanje, dođe uzmi loptu. Ako nema preuzimanja, širi ti u kornusa tamo. Petica, široko blokadu, ti si u leđa. Sad je Spanish pick and roll. Jako u leđa, još, tu si. I sad odavde idemo vezano dribling gde se ne nabijaš unutra, nego tražiš širinu i čitaš koliko je dobro blokada za njega. Ako uspemo da izvedemo, ako petice brane protiv odbrana gde petice brane malo agresivnije, kad ga uhvatiš dobro, naša petica ide gore na obruč, ti se otvara široko u leđa, imamo raširen teren. Treba mnogo da je širok autoput da ti nađeš poziciju za sebe, znači najbitnije je napraviš dribling iza petice i da onda otvoriš poziciju ili imaš sam šut ili ako preuzimaju mali igrači, tražiš našeg malog dole da kažnjavamo, treba da čitate to. Ajde. Da, celo iz igre ide. Četvorka širi. Staje, ubaci pas unutra. Ide šut, dobro. Ajmo žuti, dođite da čuvate, pa da... Žuti odbranu igrate, ajde. O, ima li čovjeka tvog, kažem. Pa kad nema tvog, ne možeš da ideš za njega, nema tvog čovjeka, jako napadaš koš. Ako on tebe čuva korektno, ušao si malo dublje, lakše ćemo napravimo prednost iz ovog hand-offa, ajde. Evo ga. Ajmo ponovo, ajmo. Ajde odigraj nekog puta da završimo s ovim španskim pick and rollom. Kad prođe hand-off, ti si na sredinu terena. Petica, sredina i čekaj na sredinu. Čekaj, eto ga. Ajde odbrana, nemojte napamet da branite, ovo je mnogo lako da se daje. Dajte korektno da odigram. Ajmo, spusti. Stop! Sheffield, rekao smo Spanish pick and roll. Pick and roll uopšte, znaš i koja ti je uloga. Znači daš blokadu, nemaš sad daš blokadu i šetaš se i analiziraš. Dao si blokadu, prva sledeća sekunda si na obruču gore da zakucaš ili da daš zicer. Ili ako neko šutira da si na ofanzivnom skoku, ne možeš da stojiš na 5 metra još 3 sekunde. Sad ovde ima puno varijanti kako može se završiti. Znači prva nam je backdoor, drugo je ako loše preuzimaju da ih kaznimo ili šutem ili na promenu ritma da trojka možda probija. Treća nam je da iz ovog španskog pick and rolla tražimo prednost. Ono što se dešava da ljudi kad vam rade scouting pa vam čitaju kretnje, znaju kad ide španski pick and roll da preuzimaju mali s malim. Ako je takva situacija, onda nema leđne blokade ili bežiš široko od lopte ili ostaješ dole na ziceru. Ajmo kreni korakom da dođemo u poziciju, znači napravi blokadu, izađe ti 4, nosi sad hand off, ti širiš tamo skroz na slaboj strani. Sad odavde dolaziš u poziciju da se kriješ iza leđa, ajmo hand off, kriješ se iza leđa i slušaš, stop. Ako čuješ da je ovaj spreman da preuzima i da daje signal za preuzimanje, tu nema potrebe nikakve. Ako on ide, čekaj, ako će da preuzimaju mali, ostani ti, vrati se još 2 koraka nazad. Ispod, napravi blokadu. Ako će da preuzimaju mali, ko će tebe da uzme?
Znaš, ovaj će da te uzme. Znači, ako se penjaš gore, ti mu ideš u ruke. Čim vidiš da je tvoj čovjek spreman da preuzima, ti se vraćaš nazad na zicer i praviš prednost u odnosu na njega. Ili punu širinu, pa će ovaj da se popne, ti ćeš dobro dođeš, pa da napravimo nešto da ne ideš u ruke onome koji treba da te preuzme. To sad, kad se rade skautinzi, koliko god je dobar skauting, imate igrače, kakvu god informaciju da mu da, on po instinktu reaguje da li će da preuzima, neće da preuzima. Morate da slušate na terenu šta planiraju protivnici i da reagujete, da improvizujete. Ali opcija je, znači, ili da hvata širinu, ili da se vraća dole i da traži poziciju da sa zicera možda poentira posle blokade. Ajmo. Opa. Bravo, šutiš. Ajmo, žuti, probajte vi da odigrate isti napad, ajde. Žuti u napadu, ajmo. 2 za 4, izađi široko. Hand off napravi. Opa. Dobre, ovde uvek najbolje prolaze šuteri, uvek ima pozicije za njih. Problemi koji mogu da se jave kad se igra ovo, što se meni najčešće dešava, recimo, kad se lopta nosi s jedne na drugu stranu, da su playmakeri tamo nestrpljivi, da izlaze mnogo rano i ako je hand-off na 45 ili više od toga, mnogo je lakše za odbranu. Drugo, da trojke koje prenose loptu sa strane na stranu nisu dovoljno agresivne. Ako nosiš loptu i od centra se već zna da ti ne možeš da napadneš 1 na 1, znači ako je prenosim s leva na desnu, to treba bude situacija da si spreman da ga pobediš 1 na 1, da on mora pasivno da te brani i da u tim situacijama, ali to su neke stvari koje se rade u 1 na 1, 2 na 2, da oni tehnički znaju kako će da nalazi prednosti kad igraš hand-off i kad na hand-offu protivnici preuzimaju ili kad hand-offu neće da preuzimaju zato što imaju možda izrazito malog playmakera pa se trude da to na drugi neki način koriguju. Ono što imamo ko varijantu za brz napad ili za odbrane koje su mnogo agresivne kad znaju da igrate recimo pas na 4 pa hoće da odigraju da otkinu pas ili da pomažu sa dodavača ili da njegov igrač igra mnogo agresivno, tu napadamo sa leđnom blokadom i to je kraća varijanta, sad različiti su signali za to. Ajmo, kreni, crni stani ponovo u napad, aj. Krećemo, tu samo malo šire treba da kreneš, da lakše možeš. Znači, mala je nijansa kad prepoznajemo da igra agresivno, da četvorka treba kreće bliže baseline-u zato što ima kružnu kretnju. Izlaziš i tražiš, fintiraš da ćeš da primiš prvi pas, ti igraš agresivno na njegov pas, ajde. Petica, čim oni otvore, ideš pun sprint da ti primiš. Stop, ne daj loptu, drži loptu tamo. Čim oni rašire, ti si dole sad, ti se pojaviš, ti primiš loptu, ti napadaš pun sprint, ne počinješ od tuda. Startna pozicija je malo bliža, znači odavde ideš ko da ćeš u pun sprint da primaš loptu ispod sa druge strane da bi imao dobar ugao za leđnu blokadu. I sad kad petica isprazni prostor, ti ideš u dugu kretnju tu, to je blokada, onda se pojaviš ovde ili imamo lob pas za četvorku ili imamo pas za šutera koje je preuzimanje. Koliko god da dobro preuzimaju kad playmaker treba da hvata taj pas ako imate dobrog dodavača, to je uvek lagan pas. Važno je samo znači da ga igrate u momentu kad znate ili je kratak napad ili kad znate da su oni super agresivni kad pokušavaju, kad su gridi, alavi, ne znam nija kako reći da ne. Kad hoće da kradu loptu, onda mora budeš spreman da se igra agresivno sa leđnom blokadom, da bude dobar ugao i da se onda završi. I tu postoji dve varijante, znači ili da je pas ili da se baca prvo pas na 5, pa da sledeći kratak bude. Aj probaj da ga odigraš jedan put. Igraj ti kod četvorka, jako probaj da skineš loptu, a ti čekaš lob dodavanje. Ajmo. Ajmo, brzo 5, ide leđna. Stop. Mora bude, signal mora da bude jasan i da brže krećete, ne može tvoja blokada toliko da kasni, da ne staje. Prvo, ponovo je isto pravilo za čoveka koji stoji na autu. Ako si tu i sad ti je neko visoki počne da maše, ti ne možeš da ubaciš pas, ne možeš da je baciš odavde. Znači korak nazad, lopta na glavu i brojiš pozicije
ko ti se šta otvara. Znači dvojka, imaš blokadu i širiš u kornu što pre da otvoriš prostor tamo. Ti si već ušao na zicer, kreći prema gore i sad znači odavde, stop, u ovom momentu treba gledate, znači imate petice koje su lenje, i imate petice koje su lukave, pa sad zna da li ovaj šuter nije šuter, pa ću ja da branim možda low post da ostanem. Ako neće da pazi peticu uopšte, onda je opcija da uđe pas na 5 i da petica odavde čita iz ove blokade, kad nema pritisak jer ga čovjek ne čuva, da čita ko će od njih dvojice da dobije loptu. Ako dođe pozicija da je njegov čovjek korektno igra odbranu, znači onda ti moraš da baciš ili dug lob pas ili da baciš na malog. Ajmo brže, stop. Rekao malo šire da kreneš. Ovo je važan isto moment, ako treba da imaš izlomljenu kretnju sad, mnogo je teško da ideš napred pa nazad. Kad kreneš polukružno, onda imaš punu brzinu, lakše možda zalomiš pun sprint i da tražiš lov dodavanje gore na obruču, treba da se završi. Ajmo, petica kreće, petica ide. Eto je, pas, stop. Odakle si bacio loptu? Gde ti je bila lopta sad kad si je bacao? Odavde. Pa tu sad ako on radi svoj posao, imaš sreću pa on statira u kukuruzu. Znači ako te ja čuvam, ja neću ti dozvolim taj pas, to je sigurno agresivno. Znači odatle nema pasane. Odavde. Ovo je isto pas koji koliko god lako izgleda, treba da se trenira, da oni izgrade osjećaj da mogu, kad imate atletski dobru četvorku, da mogu da bace loptu tačno na obruč, ali to treba se trenira kao što se trenira šut. Jer ne može svaki igrač, mnogo od njih se plaši recimo odgovornosti da baci ovakav pas, pa propuste šansu koliko god je lagan i onda imaš problem da uneseš loptu. Znači lopta na glavu i mora biti dobar pas. Ajde. Evo ga, ajmo, mora bude bolji pas, malo desno od obruča i visoko, da iako preuzimaju, playmaker ne može da uhvati tu loptu. Ajde. Dobro, to je sad samo opcija. Kažem, napad koji sam s nekoliko timova igrao, koji ima više varijanti da se završi i možda donese rezultat. Sad vezano za ono što sam prošli put rekao, kad doćete iz jednog istog rasporeda da imate više opcija, onda ima napad koji je, ajmo petica na slabu stranu, playmaker ovde dođe, bez žutih, samo crni. Znači imamo poziciju da treba da krenemo blokada, ovde je blokada 4, stani na lakat. Ovde je blokada za 5, iskači, primaj loptu. Taj je pas na njega, ti polaziš odavde sa sredine i tražiš pas dole, ali nisi ti prva opcija. Odavde krećeš, preko četvorke. Uzmi 3 loptu, ajmo. 3 loptu. Kad da signal, ti ideš tamo, ovde je blok za 5, prvi pas je na 5, ti širiš, tu je blokada, pas, tu je. Ajmo, prođi. To je low post, sad su stageri iza njega. Ajde, 2, 1, druga. Prođi. Ponovo. Iz ovoga možda bude sad ili ponovo stager za šuter, ako vam je trojka šuter, ili možda bude samo da on drži širinu, da se petica vrati i da se igra pick and roll. Ajde, odigri ga sa pick and rollom na kraju tu. Znači, 2 preko 4, ideš u kornu, tražiš loptu. 1, ajmo, može. Ajmo, signal. Vrate, 5 sekundi od napada prođe, još ti nisi pošao odavde. Ajmo, na signal, on prima loptu, ideš pun sprint, tražiš loptu u kornu. Ajmo. Ajde, kreći. Brže lopta u stranu. Ajde. I eto ga, pick and roll. Evo, ovaj samo šutira. Ajmo ponovno. Znači, vidjeli ste prvi raspored za otvaranje. Znači, prva varijanta je u odnosu na to kakav kvalitet ima trojka, možda ga igrate, ako je igrač koji možda igra na low postu, znači guramo pas na 5 na 1 i pokušamo iz ove blokade da obezbedimo low post igru za trojku. Ajde, probaj prvo da njega na low post da ubaciš. Ajde. Pas unutra, stop. Eto ga. Ti si bio juče na treningu.
primiš, ako je ispao igrač da preseče odmah je lejap, pa ako ne, otvoriš se i gledaš sad da li će neko da izađe iz blokade, neka prednost, da li neko sprema pomoć, to je. Znači, ovo je prva varijanta da igramo za trojku dole. Drugo je da igramo pick and roll sa dvojkom. Ajmo, odigre ga ponovo. Iznesi loptu. Ajmo, brže. Taj je, Stager. Može. Ponovo. Taj je. Okej. Imamo varijantu, ako ne igraju ozbiljnu odbranu na 2, da ide prvi pas u kornu, pa da počinjemo ovde leđnom blokadom i pikom. Ajde. Stop, pas na njega. Na njega je pas, tu je dodavanje, ti si ovde sad u leđnu blokadu, prvo za njega, ideš s jedne, s druge strane, zavisi kako te čuva. Tu je, pa si onda sledeći tu, pick and roll i praviš blokadu za prvog susednog dok oni igraju pick and roll na pola. Ajmo, kreni korakom pa ću, kad kažem stop, zaustavite se. Ajmo, stop. Sad prva situacija, znači, iz ove blokade, ako imamo trojku da ubacimo loptu, imamo. Ako nemamo, tražimo da pravimo prednost ili za šutera ili za četvorku. Znači, kad on krene, čekaš da postavi blokadu. Ajmo, blokada. 4, ideš, 1, 2, stop. Sad kad ovde igramo pick and roll, prirodan položaj petice je da ako ovaj visoki igra, da igra malo više unutra, što znači ako imamo dobru blokadu, ovo treba da bude otvoren šut s ove strane. Da je blokada za šutera, ako pomaže tvoj čovjek previše, da nije tamo na piku, onda ćemo tamo, ako brane preuzimanjem, recimo, onda iz preuzimanja probamo da ubacimo na četvorku. Ako dođemo u situaciju da tvoj čovjek pomaže dole, igra se za šutera, ako šuter nije znači, opet imamo pick and roll na kraju. Ajmo ponovo, prvi pas u kornu, pa pick and roll, pa za šutera, pa ako nije šut, pick and roll na sredini sa 5. Ajmo s njim, taj je. Dobro. Ajmo još jedan put ga odigre. Dobro. I treća opcija je da igramo za četvorku, ako se dešava da odbrana, recimo, preuzima, da iz prve kretnje njegove, ajmo, kreni. Kad on prvi put krene, da je prvi pas tu, onda je sad nastavak da daješ blokadu za njega, pa čitamo ako je preuzimanje, nije preuzimanje. Ako je preuzimanje, možda uskočiš ispod da primiš, a ako nije, onda je hand off s ovim igračem. Širiš, ti produžavaš da širiš, 5 produžava pick and roll sa njim, pa imamo dobar spacing za pick and roll. Jasno? Ajde, probajte ga. Ajmo, na 4 prvi pas, blokada, probaj da iskoristiš, nema. I tu je sad jako pick and roll igra. Završavam. Dobro. I sad iz ovog napada, žuti, jeste uspeli da uhvatite nešto od napada? Ajde svaku opciju po jedan put da probamo. Prva opcija je znači da ide pas na peticu, da probamo da iskoristimo trojku na low postu ili da završimo. Ajde. 5 izlazi po loptu, ajmo pas na 5. Prenos lopte, ležna blokada za trojku. Ajmo, pas. Pas, nije hand off. Pa gde ste bili do sada? Ajmo ponovo, ajde. Pas na 5, pas na 1 i low post igra za 3, ajde. Taj je spacing, treba da napravite. Ajmo spacing, napravi cut, raširite se. Dobar je šuter, ajde. Ajde još jedan put brže malo, ajde. Kad on primi loptu, nećeš da šutneš, ideš pun sprint na slabu stranu da raširimo odbranu da može da se igra, ajde. Ubaci je, ajmo, traži. Blokada na slaboj za šutera treba bude. Ne možeš da stojiš besposlen kad nisi u poziciji da šutneš, blok na slabu stranu. Ajmo sad igraj pas u kornu na malog, na dvojku.
Ajmo ponovno. Prvo, kada izlazi lopta u kornu, ne možeš ti ovde da stojiš, a da on pravi presek. Lopta je u kornu, fintiraš da hoćeš loptu i postavljaš se tako da trojka može da ti iskoristi koleđnu blokadu. Pa kad prođe preko tebe trojka, ajmo sad ubaci pas dole. Sad daješ blokadu pravo između njega i koša. I sad odavde, ako ga ja branim korektno na liniju dodavanja, on ima šanse da primi lagano pas i da završi tamo. Ili ako tvoj čovjek dugo pomaže, da imamo lagan pick and roll. Ako ga čovjek brani ispod bloka, on ima varijantu da odskoči nazad, pa ti zatvoriš blokadu, pa to je otvoren šut. Znači mora malo da se koristi logika. Svaki ne možeš da stojiš tu i da te on iskoristi ko blokadu, a lopta je dole. Ajmo, dole se postavi, kad on prođe preko tebe, onda igramo pick and roll, a tamo pravite blokadu za šutera. Taj, blok, ajmo, blok tamo! Ajde ponovo. Ajde, pamti, ne možda... Ako igramo pick and roll sa četvorkom, tvoj je verovatno na pola. Ako ti praviš dobru blokadu, tvoj je uvijek otvoren šut za šutera tamo. Ajde. Dobar. Samo to sad malo nije realna blokada. Kad dajete blokade, ako ti je blok na 6,75, to znači da on treba od 8 metara šutne. Kakav ja odbrambeni igrač treba da budem, ako njega čuvam, tamo je lopta, on je tu i ja ga sad odavde čuvam u leđa. Znači, ako je tamo lopta, moja pozicija ovde, ti gledaš čovjeka koji ga čuva, da tu negde daš blokadu, da on kad izlazi možda digne u šut. Ajmo crni, uzmite igrače da čuvate, da imaju realnu sliku sa igračima. Igre prvo sa pasom u kornu. Pas u kornu prvi, pa pick and roll igramo. Leđna blokada, pa pick and roll. Ajde. Evo je leđna blokada. Halo, komšije, koliko čuvaš? Ajde, nemoj da spavate sad, oni čitaju odbranu, igrajte korektnu odbranu da mogu da igraju kako treba. Ajde. Leđna, taj je pik, ide šuter, taj pick and roll. Ajde još jedan put. Dao si mu blokadu, primaj, ako je šutiješ na skoku u napadu, nije. To je sad već odmaklo vreme, imaš 7-8 sekundi, najlakše je pik na sredini da odigrate i da tražite prednost. Ajmo. Spacing pravi. Dobar. Ajmo da igre sad varijantu da je za preko četvorke. Preko četvorke, četvorka je srednji pas, znači pas na laka da bude. Taj je blok, ajmo, nosi, eto ga, pick and roll. Opa. Dobro. Ajde crni, probajte vi da izvrtite sve varijante. Počne prva je da je pas u kornu, ajde. Leđna blok. Pick and roll. Ajmo ponovo. 5, pamti. Ako igramo pick and roll na strani, ti daješ na slaboj strani blokadu za šutera tamo. Ne igramo ovde redni ovaj pick and roll. Hajde. Leđna, ajmo sad je pik na strani, imaš blokadu tamo. Ajmo sad pick and roll, može opet. Sad mnogo varijanti ima ovde, ako imate četvorke koje su šuteri, oni šire. Ako imate četvorke koji su slabiji šuteri, dok se igra pick and roll treba da daju flare screen, da se spuštaju unutra ili da traže neke backdoor pasove da se juri. Ajmo igre preko četvorke, sad prvi pas na 4. Na 4 primi blok, čitaj, eto ga. Ajmo u roll. Dobro. Za mlađe igrače sigurno nije lako da uhvate. Siguran sam seniorske ekipe u toku jednog treninga
apsolutno može da uhvati ovaj set i da bira bez da imate različitu prozivku, da u odnosu na to na koju poziciju je otišla lopta, možda da imaju logičan nastavak i da traže prednosti, da traže to što mi možemo tim da odradimo. Sad kad je u pitanju ona low post igra, ja ako imam i dešnjaka i levaka, kad imamo igrača kome je desna ruka jaka i s ove strane igramo aut, nikad nećemo da igramo trojku zato što neću da ga gurnem na slabu stranu da igram na low postu. Sa druge strane je normalno da probamo to ako smo odavde. Mnogo je lakša varijanta da igrate pas prvi na dvojku u kornu i da iz desne ruke on sad traži prednost u pick and rollu ili da traži dobar pas za četvorku i da na taj način otvaramo napade. To je sad jedan set. U principu svako od vas može na osnovu kvaliteta igrača sa kojima raspolaže da napravi neku modifikaciju i da nađe način kako će svoj igrače na najbolji mogući način da iskoristi. Ali ja, recimo, u odnosu na to kakvu ekipu ja mislim da ovaj set daje dovoljno mogućnosti za svaki vid napadača da može da se iskoristi na adekvatan način i da daje mogućnost. Nisam na početku predavanja rekao da sideline out i baseline out daju nenormalno mnogo. Mislim da je prve 2-3 godine bilo samo problema kod trenera da na pravi način to koriste jer nismo imali nešto previše iskustva. Inače, sad je to pozicija gde imaš loptu i dodavača na dobroj poziciji, gde ne može da trpi neki veliki pritisak i gde može mnogo lako da iz prvog dodavanja napravi dobru asistenciju da praktično bez obzira na to koliko sekundi za napad imamo možda budemo efektivni u napadu. Nije pozicija kao 5 na 5 na pola terena gde čovjek treba da je konstantno pod pritiskom i stalno sa igračem na leđima da raznosi loptu i da kreira. Ovde može da kreira i da dodavač bude taj koji će da pravi asistencije bez da ima veliki pritisak zato što ima 5 sekundi da odabere pravo rešenje. To je otprilike to sad. Ako imate neko pitanje vezano za ove stvari. Ne. Još bi samo da dodam da nijedna od ovih kretnji kad se radi ovako u 5 na 5 neće da da rezultate ako slične neke setove niste već igrali pa znaju igrači ulaze i izlaze ili ako ne podelite kretnje koje su ovako 5 na 5 da ih podelite u 2 na 2, 3 na 3, da oni tačno znaju iz svake blokade ko bira prednost, ko daje blokadu u odnosu na različite odbrane kako treba da se otvaraju i gde da traže prednosti. Mislim, mnogo detalja sitnih ima, ali to sad već zavisi od toga koliko su igrači iskusni, koliko brzo čitaju, koliko su nam dodavači dobro obučeni, koliko su spremni da trpe pritisak vremena ili pritisak odbrane kad je agresivna odbrana, da znaju da se izbore sa jednim i sa drugim problemom i da na kraju iskreiraju to što nama treba da iskreiramo da bude. Ako nema više pitanja, ja bih se zahvalim prvo vama na pažnji. Nadam se da ćemo nekom drugom prilikom da se vidimo uživo i zahvalio bih se momcima što su se dobro potrudili. Kolega ih je malo više izmorio od mene, ali su dobar posao odradili. Ajmo, još jedan pozdrav, momci. Ajmo još jedan put Makedonija, nisam čuo davno. 1, 2, 3. Makedonija!